Toma je počeo da snima, a počela je još jedna emisija Buđenje, koju inače možete da pratite pored svih televizija, jel te da se emituje i na našem kanalu, koji glasi youtube.com, kroz Buđenje TV. Shvatio sam da to jako redko govorimo, tako da počet ću to da govorim više. Više, znači youtube.com, kroz Buđenje TV. Sad premontaj to da ponovno. To. Čekaj, nemoj se otkrivaš. Ele, pozdrav, jel te, iz Beograda. Sobilićevog venca, sad smo otkrili mesto gde snijemo, ali nema veze, pozdrav vrate. Sa nama danas u gostima čovjek koga nismo snimili ni u prvom serijalu, ni u drugom, ali zato ćemo na kraju drugog, jel tako? Inače, pozdrav za BMC-a iz Zmaja, koji naravno i sa mnom ni u ovoj epizodi, ali nema veze, oni su moji drugari, malo tiše. Da ne dajem, danas sa nama, dečko Lud. Nešto se pritajao u posljednje vreme, reći što mi ja sve razloge, ali reci mi ono prvo što me zanima, to je, ljudi su te nekako više očekivali na ovom Strukinom albumu. Gostuješ samo, ako ništa drugo, ja ste više očekivao na njemu, što ko producenta, što, ne znam, ono, beatmakera, pa i možda još neke stvari. To neka ono tvoja odluka da malo skuliraš, imam čisto njegov koncept. To je tako, nekako bio koncept, verovatno koji on imao u glavi, a i nije loše malo za promenu, zar ne, imam i na prvom i na drugom albumu dosta, da kažem, sam uticao u smislu produkcije i tako nekog rada sa njim. Onda je bilo više pesama, u ovom slučaju malo drugačije bilo, taj album je snimao u nekom drugom studiju. I jednostavno to je to, proizvod te situacije. Recimo, ja sam mislio da to nije možda razlog tvoje neko uplivavanje u videoprodukciju, koliko sam uspio da skapiram i kroz sve tamo. Pa znaš kako? Neko može se posvetio tome više. Da, u principu to je ono, pošto ja volim sve da radim, ono, smatram sebe za kreativnu osobu. Mislim da sam umetnik u svakom pogledu, ono, repujem, pravim spotove, pravim bitove, mislim da trebam sebi da uradim spot i onda sam se jednostavno uključio to. Tako da, u principu, nije mi to primarna stvar, ali eto nešto što je proizišlo iz toga, su recimo spotovi skupi, što ne možeš da nađeš sponzora adekvatnog i tako dalje, onda sam odlučio da pribavim opremu, da se ono, sam aktiviram na tom polju, da bi mogu ono, bolje da plasiram svoju muziku. Ne pokušavaj ovo u studiju. Žale je priču da smo dan gube i primare. Presto je kada sam u kuću dono dinare. Mama je rekla bolje da završim školu, dok sam u sobi usavršavao flow. Ortaci su pričali potpuno je puko, dok sam za album svoje bitove čuko. Govorili su skoro svi da neću uspeti, u suprotno sam sve uspeo da vas ubedim. Jer nisam prosek, ne želim tako da završim. Smejem se kad većina hoće da se namršti. Ujutru ustanem i stanem pred ogledalo, vidim lika s kojim pričam nešto realno. I kada mi je bilo teško mnogo toga, stajao sam na nogama čak i posle gonga. Ja nisam, brate, bio besan ni na koga. Znao sam da na nebu ipak ima Boga. Bio sam samo klinat, kratak sa lovom, što je imao samo dug dan data pred sobom. Što je morao da muva, da napravi nogo, zato svoje sada čuvam i ne davam ovo. Ko si ti da mi sudiš, da li sam ja pali anđeo? To će reći Bog kada se gore nađem. Igram samo s kartama s kojim se rađamo. Igram, brate, najbolje kako se snađem. Brate, dozvoli mi da kaže sve šta mislim. Šta si stego flašu, sipaj mi taj viski. Treba mi malo piće da uzmem da popijem. Moći ću da ti pričam kad se malo dobijem. Neko kaže bravo, tapšite po ramenu, dok ljubomorni večito gore u plamenu. Muziku se osuđuju da mi osuđuju, ti ljudi više meni malo ne uzbuđuju. Dane koji me pomalo čine depresivnim, rešavam opušteno tako što pesme snimim. Otaci prilaze grle, ne smeju se od srca, opet znam da sve to rade preko kurca. Rap igra donela je puno bola, ali dalje sam tu, vidi me kako rolam. Moji stihovi nisu vam se sviđali, a danas hoće da se vratim kao Nazaričanin.
bio sam samo klinat, kratak za lovo. Što je imao samo dug dan gata pred sobom. Što je morao da muva, da napravi nogo. Zato svoje sada čuvam i ne dam vam ovo. Ko si ti da mi surudiš, da li sam ja pali anđeo? To će reći Bog kada se gore nađem. Igram samo s kartama s kojim se rađamo. Igram brate najbolje kako se snađem. Strano, misliš, da. Tako? Pa znaš kako, ima svega, mnogo faktora. Između ostalog možemo reći da je onako neko prezasićenje bilo u meni i svemu tome i da nisam video neki specijalni razlog da bi se nešto eksponirao u poslednje vreme, tako da čekam neki pravi trenutak da predstavim nešto novo, nešto što štekujem, znaš, kuvam ga polako. Tako da očekujem da ću toku ove godine izbaciti nekoliko singlova, naravno u pratnji sa video materijalom, tako da to bi bilo to, znaš. A recimo, ti si definitivno jedan od, ja mislim, tri najbolja producenta ovde kod nas u Srbiji. Da li je za, što se audio, jel te, verzije tiče, dobro, čekaj polako, doći ćemo i nešto. Mora da još da napraviš da ti kažem, šalim se. Reci mi, da li je za produkciju potrebno samo dobra oprema ili je uvo jednostavno sve što je potrebno, možda neka kombinacija? Šta? To je zanimljiva tema, ali pazi, ja kad sam imao manje uslova za rad, nekako sam bio produktivniji. Kako sam došao do studija, kako sam došao do bolje opreme. To svi kažu. to je tako nekako izazvalo neko zasićenje u meni, onako imam previše sve. Sam bio komotan u svemu tome i malo sam se ulenio, da budem iskren. I onda nekako imaš previše vremena da razmišljaš o svemu, da li ovo valja, da li ovo da promenim, da li da poboljšam i tako dalje. U principu, što se tiče samog produciranja, ja mislim da nije neophodno toliko opreme. Mislim da možeš u nekom trenutku možda malo da upgradeuješ sebe, da kupiš nešto opreme malo, da te motiviše više da radiš, ali nije presudna stvar. Jer recimo ja kad sam krenuo da radim, ja sam imao samo sam imao kompjuter, imao sam neke drum kitove, imao sam samplove neke od Ćaletovih diskova i tako dalje, onda sam krenuo da radim. Znači u principu ne treba, samo ti treba dobra volja, motivacija, talenat, i sve će samo da dođe, znaš. Recimo, ako sad pričamo i o tvom singlu i o, ne znam, time kako se baviš kao producent, recimo ja sad, lik iz Amerike je crnac, dobro, u crnom jesam, ali crnac baš još uvijek nisam, ali kao i kažem ti, dečko, ja hoću da čujem, ne vem šta ti radiš, da li si ponosni na ono što ćeš da mu pustiš kao MC ili ono što ćeš mu pustiš kao producent? Šta bi ono više skrenuo? Mislim da sam podjednako raspoložen, da mu pustim sve. Zato što, uglavnom sam repovao na svoje bitove i uvek kad sam repovao na te neke svoje bitove, to su bili neki onako meni malo više draži, tako da bi mogao da mu pustim komotno i pesmo, mogu bi da izvedim šteka neke bitove, da mu pustim, znači ništa nešto predodređeno, specijalno. Recimo, imaš ono to neko pravilo? Ovo koje su uzgledi meni sviđa, da ne snimaš ono sa svima, reci mi da li je to isto i sa produkcijom, da li radiš ono svima ili tu ipak ima kao ono kao? Pa jeste, u principu, znaš kako mene stalno ljudi cimaju, daj mi bitove da čujem, daj ovo, daj ono, jednostavno nemam poverenja u neki ljudi, nisam ih upoznao dovoljno da znam da mogu da im dam, znaš, ja sam u početku imao priliku, par puta sam se opeko dao sam neki bitovi su završili na potpuno 10. mjestu, mislim da nema potrebe. Tako da volim prvo neko poverenje da izgradim i onda mogu da dam ljudima to da imaju kod sebe, da slušaju, da se inspirišu, da pišu na to i tako dalje, znači, u tom nekom smislu. 6 through JJ Lou, yeah, classic.
Dorčul BGU. Yeah. Hoćeš pare, ali uzmi na rame, da kuziš na džipa, da kružiš nije, svi bi se zadružili, niko ne bi dramu i svi vide samo glamur, oni nisu svjesni da igra ima i tamnu stranu. Hoćeš pare, ali uzmi na rame, da kuziš na džipa, da kružiš nije, svi bi se zadružili, niko ne bi dramu i svi vide samo glamur, oni nisu svjesni da igra ima i tamnu stranu. Za svakog lika što me voli, bar još dvojica me mrze, da misliš da bi mogo da se nosiš sa tim druže, jer mnoge priče kruže, ali jedna izabra. Tada cena slave, doći će ti glave. Ti vidiš cave, vidiš kola, vidiš lotove. Kad reditelj ti kaže stop, te pričice su gotove. Hip hop je mrtav kume, tek mu je laka zemlja. Dosta je ista uvek, ali se dlaka menja. Želiš biti superstar, jasna stvar, al treba će vam da da bi ređali bar po bar. Kao Sigi, aha, da da, baš kao ja. Da bi imao super moći i plaš kao ja. Kamu, kamu, da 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 da. Sine, nešto bi te samo pito sad. Kako ti se čini hip hop sad, ko da više nije ni bitno, ha? Paziš šta radiš i dobro paziš šta želiš, jer vidiš možda se i ostvari, a to već ne bi hteli. Hoćeš pare, ali uzmi na rame, da kuziš na džipa, da kružiš nije, svi bi se zadružili, niko ne bi dramu i svi vide samo glamur, oni nisu svjesni da igra ima i tamnu stranu. Hoćeš pare, ali uzmi na rame, da kuziš na džipa, da kružiš nije, svi bi se zadružili, niko ne bi dramu i svi vide samo glamur, oni nisu svjesni da igra ima i tamnu stranu. Prati me mali brate dok ti dajem smernice, godinama po ovom sranju hodam pešice. Znam duge staze, al zato znam i prečice, jer kad smo počeli smo bili samo šaka dečice. Dugo prisutan, hoću da podelim iskustvo, ti malim reperima ću da napišem uputstvo. Malo toga je slatko kad sve sabereš, pa ljudi što te prate moraš dobro da probereš. To radiš ujutru, to radiš hladne glave, ostacima hrani se hrani ortaci sa strane. To znači poštuj sebe plus ispoštuj ortake, kad bude bila frka tu su, a drugi pale. Moraš da shvatiš, kad budeš bio cirke, možeš da napraviš sranj i zajebeš svirke. Posle nastupa bit će ti lepo, bit će ti naporno, cimat će te ljudi za slike i tako to. Pitaš da li ti fanovi vole pravog tebe ili zevaju blicem dok ti spot vrti TV. Da li te vole kad ti radio ne vrti CD, samo jedan loš potez i sve može da se sjebe. Hoćeš pare, ali uzmi na rame, da kuziš na džipa, da kružiš nije, svi bi se zadružili, niko ne bi dramu i svi vide samo glamur, oni nisu svjesni da igra ima i tamnu stranu. Hoćeš pare, ali uzmi na rame, da kuziš na džipa, da kružiš nije, svi bi se zadružili, niko ne bi dramu i svi vide samo glamur, oni nisu svjesni da igra ima i tamnu stranu. Ugodi svoj duši, ugodi svom debelom mesu. Lazy bag se zavali, oderi ortaka na besu. Sve pomeri na nivou, ko da voziš nitvor speed. Tačnije, kad izbroj nivoa ima brate tri. Biraj podrum ili prizem, jel tavan sa WC. Gdje god da sedneš pride, ima internet i TV. Možeš popiješ sok i kafu, možeš dođeš iz devojku. Igranje i leganje na Sony trojku u košojku. Na Sony trojku u košojku. Hajmo! Idemo! Na Sony trojku u košojku. A ti si jedan od producenata koji, ja sad tu ću te pitati zašto, forsira to neko seckanje vokala, sad, da li je to zbog nekog ličnog pečata ili ono, nemam pojma, imaš neki drugi razlog, ono, tipo volim to tako zvuči. Ja, u principu su mi se sviđali tako ti pičovani vokali kad sam pravio bitove. To mi je bilo interesantno, nekako sam najviše volao taj stil i uvek sam pravio muziku onako kako ja volim da čujem. Dakle, da je to zbog toga. Vratio bi se nazad na ono prvo pitanje kad si pitao vezano za opremu i tako dalje, da li je bitna. Još jedan razlog zašto mislim da nije bitna i kad pogledam unazad, recimo nije bilo YouTube-a kad sam ja kretao da pravim bitove, nije bilo toliko informacija koje danas imaju klinci, mogu da odu na YouTube da pogledaju praktično upustvo kako da naprave bit neki. Ja sam sve to sam morao da radim, znači nisam imao ni od koga da kopiram, nisam mogao da gledam, znači jednostavno imao sam samo, kažem ti, kompjuter, ono, dobru volju, radio sam to, tako da stvarno nije stvar opreme, već je ono nešto što ti imaš u sebi i što hoćeš da pokažeš. Prvi album solo je bio U ime igre, sad U ime čega će biti možda sljedeći? Pa sljedeći album nosi taj neki radni naziv Ne pokušavaj ovu studiju ili Ne pokušavajte ovu studiju. To je neki
radni naziv. Imam poruku već. No. Da, neku u svom nazivu. Mislim, znaš, prvenstveno nemojte da me kopirate, a i opet neke loše strane koje imam, nemojte da ih kopirate, nemojte da se opustite previše i tako. Ćete bolje, brže. Dovoljno si dugo na sceni da mogu da te pitam, šta misliš, šta je to što fali ono domaćim reperima da bi bili uspešniji u tome što rade? Obzirom da evo, ne znam, ti si na sceni tipa 10 godina, pa evo se možda još pet likova koji su ono kao ušli na tu scenu posle svega. Muzička industrija, kad gledamo rap, posmatramo, nije dovoljno, neće se vraća sad na tu staru temu, nema nas u medijima i te gluposti, nije samo to stvar, treba neko, znaš, treba neko da stoji pored tebe, da ti pruži podršku kao menadžer i tako dalje. Stvarno nedostaje to. Mi smo svi ovde ono, sami oslonjeni na sebe. I svi su uglavnom mladi. Tako da su samim tim ti ljudi neodgovorni i krenu nešto i onda ih nešto drugo povuče. Nema love dovoljno da te motiviše da bi ostao ono, fokusiran u tome. Tako da, znaš, treba nešto što će ono dići sve to na neki profesionalni nivo, neki bolji nivo. Generalno postoji puno dobre muzike, puno talentovanih ljudi. Mislim, ti ako ono, odeš na YouTube i pogledaš, ti vidiš ono da ima apsolutno svako ko sluša rap muziku, on pokušava nešto da uradi jer sama ta muzika ga inspiriše. Sad, da li je to dobro, da li nije, mislim, taj produkt svoj njegov, to je već za nekog drugog da rasuđuje, ali hoću da kažem, znaš, postoji interesovanje, postoji sve to, ali treba nešto da se uradi, da se digne to na bolji nivo. Imam jedno pitanje koje me davno mučilo, koje moram da te postavim, a to je ko je zaslužan za sve one genijalne skitove koje se pojavljaju na vašim albumima, čija je ona to ideja? To je mahom Strukina ideja, uglavnom, ali nekako se ja fino nadovežem na sve to i onda to ispadne totalno nenormalno. Da. Tako da on inicira to i neka dobra atmosfera koja bude u studiju, onda tako se naprijed neki skitovi, neki spontani, kretenski, nenormalni, klasici i tako. I onda ti ljudi u emisiji pitaju me. Hejteri hteli bi da me napuše, nove Air Max bi da mi probuše. Mi smo na drugom nivou, mi pravimo show. Volimo lovu, želimo felne u hromu. Menjamo garderovu, sedimo na krovu. Ne zovemo žene, brate, one nas zovu. Sutra je novi dan i nije bitno da si s nekim ili možda sam. Ti znaš sa stilom gram, pretvorimo kilogram. Jer imam dve pičke, brate, flašu i prazan stan. Da vidim ruke, brate, kogo da je tu. Ekipa je u kući, napravit će randevu. Ajde reci ko je luđi, tu je bon, tu je luz. Svi od reda sad uz ovu muziku džuskaju. Baba da je trva zet. Imam kilogram mesa i čepi u torbi. Dealer iz kraja došao je da zavalja ket. Brate, zovi ekipu da bacimo roštilj. Stiže iz Ika bom, brate, parkira kombi. Izlaze cice sa guzama dobri. Uđi u kedi, sedi sa nama, mala ja vozi. Ne čačkaj ništa, ribo, jer to je Sony. BB, bit će vam bolje. Obratite pažnju na nas, Šonje. Jer mi živimo bolje. Imamo BB će i drolje, snimamo pesme mnogo bolje. Na tabeli uvek više za poen. Od vas svaki demo klinem zvuči bolje. I vaše stranje zvuči baš ko da je isklonje. Sutra je novi dan. Sada budu tako ludo ludi kao mi.
kakav hip-hop se sluša na, na Kubi, možda li da li se sluša uopšte? Na Kubi? Nema pojma. Što je to neko trik pitanje? Nešto, ono, jesi bio na Kubi možda? A, ne, nisam. Negde blizu? Ne, nisam. Bio sam u Njujorku prošle godine, ovaj, tamo se zna kakav se sluša rap, ovaj, dobar. Tako da, ovaj, mislim da ovo neko trik pitanje za Kubi. Možda sam bio, ne. Se ne sjećam je. Ne, ne. Moje da pitam, to su neke možda dezinformacije, ko zna. Reci mi ovako za kraj vreme, šta radim. Ovo, da bi možda nešto dodao što te nisam pitao, nešto poručio ovim mlađima, ono koji sad ulaze u celu priču, šta god. Da, uvijek ima to pitanje, šta reći mlađima. Pa, da. Nije da hoću kažemo si stariji, ali... Ne, nego, skapiram. Pa nemam pojma, ako se trude da budu što originalniji, naravno treba da slušaju starije generacije da bi mogli da izvuku neki zaključki da bi mogli da se inspirišu. To je normalno, da slušaš muziku drugu da bi te inspirisala i da bi mogao nešto da izbaciš. Nemam nikakvu specijalnu poruku, znaš, samo nek rade to što misle da je najbolje, nek budu istrajni. Nije lako, znači da isplivaš u masi svega toga, trebaš da imaš da ponudiš nešto što drugačije. Ništa. Se fokusiraj. Hvala ti što si bio gost. Hvala ti, ja bi što sam pozvao. Da radiš nešto novo, na nas se vidimo sve. Da, da. Je. Gledali ste još jedno buđenje. Pratite nas i dalje, rekao sam da ću ponoviti to i ponovit ću opet youtube.com kroz buđenje TV. Hvala Tomi, hvala svim ljudima koji su učestvovali u ovim intervjuima i pozdrav za moje drugare koje sam već 100 puta spomenuo i to je to. Sestina? Ugasi sve, bolje se vidi, slušaj. I nije moj kraj, kao svaki drugi kraj. Ovdje riba gola do pola, prođi kao zmaj. Murja rola, 30 cola, fura kroz kraj. Drive by, rade iz kola, bolje svu lovu im daje. Nisam iz serije, repera sa periferije. Ja sam iz erije, gde sa 12 misliš zrelije. Ispred zgade s lerdijem, playboy terijer. A sa druge strane čoška, sve su redu mušterije. Nasilje moje okružuje nasilje, sasim je. Moguće da vidiš me noću kako sam razvijen. Ulicama šparam, bez para gdje smišljam akcije. A taksistu iz bodu i vrat. Vrati se kući taksijem. Baja časti redom u supu kad nabacim u portret. Maje u sednu sa bebom, a leće preko vode. Palio je preko, je zvekno i nekog ovde. Tamo teče med i mleko, daleko je ima love. Likovi se lože, troše iz bodu i snože. Neki se sa Porsche, kroz kraj mrte voze priču. Kad ti slože, tad se ježi koža beže. Slažnju soše, vrati se na čoše. Otkriću vam tajno, kako je u kraju živeti. Tu pesmu osjećaju mnogi mangupi i mnogi psi. Ti imaš neki razlog, ja ga stvarno više ne vidim. Noća neka prazno, tu ne bi plejo više, veruj mi. Ja sam ovdje rasto, pa sam morao da se uklopim. Još kao klinac mašto, snove jurio da ulovim. Nije bilo lako, bo bi trebao da mi oprosti. Kad pogrešno sam shvato sve te ludosti i gluposti. Kraj iz koga potičem ne broj heroje. Baja tela svoja poriču kar bubovi zuje. Često basket kada opiče nastradaju dvoje. Neki likovi zaobićeš jer tako je bolje. Nepoznat napadač nad hara po kraju smasku. Zgar povučeš taj oparač, doživet ćeš fijasko. Bolju bulju osigure, fure na baci kasko. Zato giju iza kajše gure dok nije kasno. Neki rade solo, neke zamak roje na adresu. Sleću kada ih pozoveš stvarno kresu. Sve su ribe, ovdje sklone vidi sestu. Bezni fur da silikon zove prestup, jer skup je život ovde. A zbog love sve su spremni da rade. Svi ortaci gladni ka vrhu grabe. Kada pričaš mnogo da nego bade. Ovdje keve češće prime sa učešće. Šešće su se sine sjebale klinje lešće. Svake zime novo ime i tako svake dine. Znate kako ide. Otkriću vam tajno kako je u kraju živeti. Tu pesmu osjećaju mnogi mangupi i mnogi psi. Ti imaš neki razlog, ja ga stvarno više ne vidim. Noća neka prazno, tu ne bi plejo više, veruj mi. Ja sam ovdje rasto, pa sam morao da se uklopim. Još kao klinac maš.
napolim, ja sam iz kraja. Te keve piju, ja sam iz kraja. Te ženska deca šiju, pravo iz kraja, iz kraja. Te se misli o profitu, te debili iz komšilu. Kad ti pišaju polim, ja sam iz kraja. Te keve piju, ja sam iz kraja.